šejk, pa posle... Ja, posle da mi pošalješ samo, mislim, poručiš nešto da jedem. Napravimo šejk, da malo mu ga damo. Možemo, ma da imamo malo. Koliko može? Thank you.
Što se tiče toga, razumeli smo se. Ova, slonu već. Pa dobro već. Dobrodošli u moj live. E, prvo ću da kažem, što se tiče ovog tamo što sam pričao, ono nije normalno. Ono nije normalno, ono će stvarno biti po nekse, što neko mi je rekao, kaže, nemoj smijeti se, vidi, neće se smijeti niko, pošto ću ja mog privatnog numerologa zvati svaki 5 minuta, ću da ga pitam da li trebam da idem koliko puta u toalet. Tako da, ovaj, što se toga tiče, ekstra. Tako da, ovaj, bi volao, svoj volao bi, ako vas nešto zanima, tamo idite, ljudi. O, Mystical Creature, idemo. To je to bio first gift, no? Sorry, I didn't recognize, it's not, no, it's not your first gift, no? Just shape of the heart. Šta sam teo da kažem? Strašno, strašno. S-T-R-A-Š-N-O-A. It's your first gift. Sorry, I didn't recognize. It was so fast, this. Ljudi, kao da mi je sestra, kao da me zna ceo život. Ona možda samo mi je potvrdila nešto iz moje glave što još znam i još mi je dodala stvari koje će da budu i kako će da budu, ljudi. Rekao sam je da ću biti jako dosadan. Jako dosadan. Željana, ja i ona imamo neki drugi dogovor. Nisam to pitao. Ali veruj mi, ne znam, uopšte, veruj mi, i poslovno i ovako, ona je čudo. De, mislim da je još uvek gore negde na Marsu, ali treba da siđe. Ne znam kako misli da je pogađa. Ne pogađa, nego ubija. Ali sve, nije to što je to pogađa, ona mi samo ispričala ono što ja mislim. Samo mi je još potvrdila i rekla mi još neke stvari. Mislim, nevjerovatno, ono nisam idu u životu. Ovaj, tamo piše sve kako da se čujete, ljudi, ne reklamiram je. Moja je, ona je moj numerolog. Das ist mein numerolog. Ima li ime? Željana. Da, ima ime, odeš trkolja, pogledaj tamo na Instagramu, vrati se, sve piše kako je, šta je. Čak i ćeš vidjeti mene. Da. Ime. Sestro. Moja rano. Gde je Kratos? Ej, koliko ljudi on ima. Šta njega briga? Život se stara za njega. Tako da vam kažem, ludilo. Ne, ja sam s Marsa inače, da znate. Ja sam Marsa. Sve. Ne, kakav je? Vrhunski, nije samo meni. Bolje da ne pričam. Proverite. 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 Ludilo mozga. Dobio sam prijateljice. Verite mi, ludilo. Ja mislim da je tako nešto. Ne znam iz Banja Luke, ali da, ima naglasak. Nisam ni to razmišljio. Eno, na Instagramu sve piše. A, kad bi znali. E, za to kad bi znali šta mi je sve rekla, joj. Ajoj. Nije ništa loše. Dobro je. Odlično je, meni je rekao, uzet ću se, Bogu hvala, prekirano vreme. Glava majstva. Ljudi, ako vam se ne sviđa,
meni će ostati moj privatni, tako da svakako. Čuvam se, vedno. Da sam zdrav, to ne može mi kaži. Mislim, da zdrav sam, jesam, koliko može budeš zdrav. Ništa, ništa, nemamo neke loše. Idemo u bolji period. Bolje sutra. Bolji dani nam predstoje. Možda i nedelje i godine. Vidjet ćemo. Dobro, vidjet ćemo sad.